Otvaranje Marmil supermarketa Kolonijal u ulici Srpskih vladara maloprodajni lanac Marmil nastavio je širenje svoje mreže maloprodajnih objekata u Pirotu. Novi market je najveći u ovom lancu i prostire se na oko 900 metara kvadratnih. Slobodno mogu da kažem da je jedan od najmodernijih supermarketa u Srbiji, totalno malo drugačiji pristup za naše potrošače, modern ambijent, komforan objekat sa puno novih stvari, sa širim asortimanom, tako da u ovom objektu želimo da ponudimo našim potrošačima još više artikala, još više akcija, ono po čemu smo poznati, niske redovne cene. Imaćemo svoju mesaru u sklopu objekta, mini pekaru koja će svakog dana da peče sveže pecivo, gotova jela, tako da se nadam da će se svideti ovaj objekat našim potrošačima i da će svi uživati u kupovini. Otvaranjem novog modernog supermarketa ovaj prodajni lanac danas ima 17 objekata u gradu. Svi oni kupcima nude široku paletu proizvoda od prehrane do kućne hemije, težeći da budu što konkurentniji na tržištu. Konkurencija tera sve nas da radimo još bolje i još više, da budemo bolji, tako da mi se ne bojimo konkurencije, imamo svoje verne potrošače i sve što radimo, radimo da bude bolje i za njih, tako da konkurencija je dobrodošla. U Novom Marmilovom supermarketu od 40 radnika, 35 je novozaposlenih.